I pozdrav svim ljudima nas ponovo u novim misijama Call of Duty 1. Ovo je treća misija i možemo da počnemo. Bombarduju, mortari. Ja idem s njim. Zaštita čoveče. Zaštita prepucaju njega. Da ga gledaš. Ne zbožavati. Kompani. Vidi moje ideje. Sad ćemo se aj gona! Jackstor, ljudi moji. Ovo je ludnica, živa. Bar da nam je sve puno, no polovina prazna oružja. Evo i pištolj, sve mi prazno. Sad mi još jedno. Hvala, nisam trebao. Nije dosta bombardovano. Ete, evo. Daj malo da se zavrati. Dajte, brate. Da nisam sam zavrlo, sam izrašao. Beži! Sad je moj red. Tako. Ulazi vamo. Čuvaš. Sad si moj. Nema božanja. Jess! Jess, kaži mi Jess. Stup. Tu si. Iskija se jako. Ti stalno gađaš, evo, sad gađam. Tebi pogotovo, tebe sam izrašao. Gdje sam gađao? Opa, i ti? Nema božanja. Čudi me. Nis pobjeg. Da ću Panzerfaust uzeti za svaki slučaj. Vidite, nemam granata, nemam ništa. Panzerfaust je tu za svaki slučaj. Pošto ga imam beskonačno. Sad ovdje mogu da iskoristim Panzerfaust. Neću da iskoristim. Stani, nema bežanja, stani! Kaj mane, evo ti, da bežiš. Da, ti bežiš. Sačekaj ću. Nije bilo. Ljudi, ovo je zeznuto. Šta će sad biti? Sad ćemo pas negdje u degradante. Nije palo negdje, čudim. Sad sam odu svoj položaj. Ja čistim.
Uzi. Sad ti raspali. Ča, ti ne, ča. Alo, bre, šta ovi zli radi, stoje tu. Daj, brate, ovo je kada prolaze. Daj da spašavam, što se spasam. Ajde, upadaj, jebote. Daj da mi izrešetaju druga bobane. Druže bobane! Druže bobane. Sad deluju na mene mortarima. Ali neće im uspjeti. Neće ništa uspjeti. Jedan manji mitraljez. Ne! Bolje da nisam pogledao. Hvala vam, ljudi. Niste trebali da mi donosite još jednu problem. Ma i dosta. Previše. Ma čoveče, vidiš da su mi samo jedni prsti. Iza uvijek. Što ti gađa u uvijek. Dobro. Sad će još neki da izlete. Svi su živi čoveče. Moj mrtav čovek. Joj moj. Ljudi. Damo se sunce. Damo se. Još jedan mrtav. Sad ću da im se... Ovo je meni bolje od karabina, bre. Ovo iz prve pogodi borba ubije. Op. Tu si. Evo ti. Tako. Šta je bilo sad? To trebamo. Sam tu. Što si ti? Nemoj. Sam ga upretio, brate. Idemo da. Okej, Captain. Captain. Baker Company. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi.